Evo ispred nas je šema regulatora napona struje od 220 V koji može da posluži za regulaciju svetla, za regulaciju grelice, za regulaciju motora, brzine rada motora. Može za mnogo što da posluži. Ovo je šema koja je ispred nas i koju ću vam ukratko samo objasniti. Napon od 220 V kabelom se vodi direktno, nulti vod se vodi u utičnicu, a fazni vod se vodi preko elektronike i pomoću ova dva promenljiva otpornika ili potenciometra se reguliše napon koji će izlaziti iz ove utičnice. Znači, fazni vod dolazi preko elektronike regulisan i daje napon od 150 do 220 V na izlazu na ovoj utičnici. Ono što nam je potrebno od delova, ovako, stavit ćemo ovde. Ovde su dva ova potenciometra dijamegaom, evo ih. Znači, to su neke. Kondenzator 63 V, 100 nanofarad ili 0,1 mikrofarad. Otpornik 10 kiloma. Znači, ovaj drugi otpornik od 47 ohma, evo, on je manji ovako. Kod ovog otpornika postoji i ova snaga 1 W. A, znači, ovo je dijak, evo ga dijak. On ovako izgleda, malešan je, ali znači to je dijak, tu je. Evo ga glavni ovaj naš deo, to je upravo ovaj tranzistor BTA16 na 600 V. Evo ovako izgleda. Znači, njega ćemo staviti ovde. Znači, to je to. Jedna, što se njega tiče, on će, treba će nam ovako jedan hladnjak na koji ćemo montirati njega posle, o tom potom vidjet ćete kasnije. Zatim nam treba utičnica. Evo je, ovako jedna ugradna utičnica. Vidite kako izgleda. Znači, to je obična ugradna utičnica koju smo nabavili u prodavnici. Fina je, plave boje, pa interesantna. Evo je ovde. Znači, kabel, klasičan kabel, evo ga. Znači, kabel, to je ovo. Evo ga, kabel, ovde. Znači, on pripada ovde. I ovaj, sve to ćemo spakovati u jednu kutiju. Evo ovako, već sam izbušio ja rupe. Znači, to je rupa u kojoj će doći ova utičnica, znači montirana ovako, ovde će biti potenciometri, znači to je nešto što kad sklopimo dobit ćemo jedan regulator napona. Ovo je obična kutija za struju koju smo izbušili na par mesta, evo jedan komad ovaj koji smo izvadili. Znači, to je obična kutija, ali će nam poslužiti da spakujemo ovaj naš, hajde da kažem, aparat, nije aparat, ali naš projekat. Naravno, za ovu svu elektroniku, da bismo na nečemu povezali, treba nam i jedna ovako pločica na kojoj ćemo montirati sve ove elektroničke elemente. Naročito treba obratiti pažnju da je struja 220 V, neizmenična i, znači, opasna po život. Evo, ovako ćemo javiti to, znači nije za one koji se ne razumeju ili koji ne znaju šta je 220 V, znači ovo se ništa ne sme raditi pod naponom i ko bude sastavljao mora ipak da zna, da malo poznaje rad sa naponom 220 V. Toliko za sada, vidimo se kasnije. Evo, sada je sve spremno za ugradnju. Na ove naše potencijometre ili promenjive otpornike dodali smo žice, oni će da budu ovde montirani, znači i prikačeni na elektroniku. Imamo kapice za njih, to će da bude ovde. Pričvrstili smo ovu plastičnu šrafićima nazad na ovaj poklopac ove kutije. Na kutiji smo dodali ovaj učvršćivač za kabel, znači da nam kabel bude čvrst, da ne izlazi.
Znači, kabel je spreman za spajanje. Ovo je elektronika. Znači, ne znam koliko se vidi, evo vidi se. Znači, ovdje na ovom delu je tranzistor, odnosno trijak, koji je nakačen na hladnjak. Ovdje su klejme za koje ćemo spojiti ove naše žice, znači sve koje smo pripremili. Kondenzator, otpornik, dijak, otpornik. Ovako to izgleda sa donje strane. Nije neka lepota, ali ovaj funkcioniše. Znači, preostaje nam samo da sve sklopimo i da testiramo, da vidimo kako radi. Vidimo se kasnije. Evo kako sada izgleda. Gotov je naš regulator napona. Montiran je. Vidite utičnicu. Spreman za rad. Možemo ga uključiti u ovaj, struju. Samo malo. Da, znači, evo ga. I da ga moći ćemo da ga testiramo. Uključio sam ga. Ono što treba da proverimo, da li nam je faza na pravom mestu. Znači, trebala bi da bude ovdje. Evo ovdje izgleda nije. Da, evo na pogrešnom mjestu je faza. Znači, morat ćemo da preokrenemo utikač. Da bi proverimo još jednom. Da vidimo. Evo ga, svetli. Svetli, ne znam da li se vidi, ali svetli uglavnom. Dobro. Znači, sad je na pravom mjestu. I sad možemo da nastavimo dalje sa ispitivanjem ovog našeg regulatora napona. Kao što smo već rekli, sa ovim našim regulatorom napona možemo da regulišemo napon sijalice. Evo, ovdje ću upravo to da vam demonstriram. Uključit ćemo sijalicu ovaj. Evo, vidite, radi. I sada ćemo probati da vidimo kako se ponaša ovaj naš regulator napona. Dobro. Znači, vidimo da ovo je za fino, a ovo je za grubo podešavanje. Evo, vidite. Znači, može da se smanji, može da se... Kako vam god odgovara. Znači, možete i skroz da ugasite. Znači, to je, naravno, može i skroz da se pojače. Rekli smo da sa regulatorom napona možemo da regulišemo i brzinu rada motora. Evo, sada ćemo to demonstrirati. Ovdje je jedna bušilica. Prekrili smo koji je proizvođač da se ne bi bunio. Kada se bune, kada ih testiramo na ovaj način, jer oni nisu to odobrili. Evo ga, znači uključit ćemo bušilicu. Čujete kako radi, vidite brzinu.